Iako smo pred početkom nove školske godine, ona po svemu sudeći 1. septembra neće početi u svim školama, ali ne zbog ranije uobičajenog štrajka prosvetara zbog niskih zarada i uslova rada. U Čačku, zaposleni u prehrambeno-ugostiteljskoj školi, štrajkovaće od 1. septembra, kako su najavili, zahtevaju da školski odbor bude smenjen i da se poništi imenovanje novog direktora škole. Osim toga, optužuju lokalnu Srpsku naprednu stranku da već mesecima vrši pritisak kako bi na čelo škole bio postavljen njihov kandidat, a ne profesor te škole kog podržavaju zaposleni. Pojašnjava Nebojša Jovanović. Iako je nedavno obeležila 20 godina postojanja, prehrambeno-ugostiteljska škola u Čačku nema razloga za slavlje. Zbog uticaja lokalnih čelnika SNS-a na izbor direktora, pre nekoliko godina došlo je do podela u kolektivu, pa je deo zaposlenih napustio školu ili je dobio otkaze. Ista situacija se ponavlja i ove godine. Iako su zaposleni izglasali koleginicu iz škole, Violetu Vasiljević, školski odbor, a potom Ministarstvo prosvete, odlučili su se da direktorsko mesto ipak dobije Vesna Dišić Veličić, koja je po oceni sindikata kandidat Srpske napredne stranke. Dosta nam je terora pojedinaca iz lokalnih struktura političke moći, njihovih operativaca po školama, ucena, pritisaka, upiranja prstom, spletki i afera. Politici nije mesto u obrazovno-vaspitnim ustanovama. Neka politički moćnici svoju glad za vlašću i moći namire u nekim drugim sferama delatnosti, ali ne u školi. Škole nisu mesto političkog grabeža i potkusurivanja. Nova VD direktorka Vesna Dišić-Veličić nije želela pred naše kamere, ali nam je u kratkom dopisu napisala da je informaciju o mogućem štrajku saznala iz lokalnih medija i da je zaključila da inicijativa o štrajku nije potekla iz škole. Vredno radimo i pripremamo se za novu školsku godinu u skladu sa smernicama Ministarstva prosvete, saopštila je direktorka. Međutim, iza zaposlenih je stao većinski sindikat nastavnika u Čačku, ali i drugo krilo SNS-a koje predvodi predsjednik Skupštine grada, a koji je već jednom posredovao u smirivanju strasti u ovoj školi pred nekoliko godina. Soči ima veliki broj članova u prehrambeno-ugostiteljskoj školi. Mi očekujemo da kolektiv prehrambeno-ugostiteljske škole, da tako kažem, na neki način se ujedini, da donese neke zajedničke stavove, neke zajedničke odluke, a mi kao gradska organizacija ćemo podržati svoje kolege, naravno, u tim svojim stavovima. Ono čemu se ja nadam iskreno je da će se naći neko rešenje narednih desetak dana i da će školska godina početi redovno. Nikome štrajk nije u interesu. Moj stav je uvek da mislim da treba se podrži kolektiv i da je pogotovo u ovo današnje vreme kada je narušena i bezbednost i kada su možda malo svi naelektrisani, mislim da treba uvek ispoštovati većinu u kolektivu. To smatra i nezakonito smenjeni direktor 2017. godine Dragan Kovačević, koji je svoju borbu na sudu platio zdravljem, doživao je moždani udar. Iako je sada u penziji, ne može mirno da gleda sunovrat škole koji je otvorio pre 20 godina i izborio se da dobije najmoderniju zgradu. Škola, kad sam ja bio direktor, imala je 900 i nešto učenika. Sad ima 500 učenika. A aktualni direktor škole je smanjio broj đaka, a povećao broj izvršilaca. Neka to ljudi razmišljaju o tome šta je, stoji iza toga. Ne poštuju institucije, ne poštuju volju zaposlenih. Pa ljudi, ko bolje zna šta se dešava u školi? Pa zaposleni i roditelji. Iako su svojim odlukama doveli do podela u škole, Ministarstvo prosvete se do sada nije izjašnjavalo, niti su razgovarali sa zaposlenima. Isti odnos pokazali su i prema nama, pa nismo dobili odgovor da li će i kada odgovoriti na zahteve sindikata. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova.